Gledaj, ide. Daleko sam. Kada spomenemo short jigging, prva asocijacija su nam stenovita obala, nepristupačni surovi tereni i nemirno otvoreno more. Ali šta kad bih vam rekao da je moguće sa peska? Retka su mesta koje tako nešto omogućavaju, ali ovo malo mesto sa dušom u zalivu na jugu Sitonije je jedno takvo mesto. Porto Couffo. U ovo mestašte smo se uputili sredinom oktobra u planu da obilazimo stenovita short jigging mesta u blizini na otvorenom moru. A ono što nismo računali je da ćemo na kraju najbolje pecati u mirnom zalivu i udobnosti peščane plaže. Porto Couffo je najjužnije mesto Sitonije. Nalazi se u malom, ali dubokom zalivu, a odmah pored je jedna lepa laguna. Idealno mesto za razmnožavanje komaraca. Short jigging na otvorenom moru nije bio produktivan i posle nekoliko dana bezuspešnog pecanja odustajemo od toga i planiramo nekoliko noćnih pecanja i potragu za brancinom. U tome smo imali uspeha i hvatamo nekoliko korektnih brancina na Vertigo Handmade tonuće Minnow Wobblere od 9 cm. Pošto smo brancina pecali do svitanja, u svitanje krećemo u stan na odmor, ali po povratku uočavamo akciju u zalivu. Prvo vidimo ptice, a onda i plavu ribu kako rastura jata enčuna. U tom trenutku je sunce već izašlo i akcija je bila dalje od obale. Narednih sat vremena pratimo ponašanje jata i već kujemo plan za sledeće svitanje. Analizom zaliva uočavamo potencijalno mesto gde bi mogli čekati prilazak plave ribe obali. Varalice koje biramo su naravno džigovi, zbog daljine izbačaja, oni su najbolji izbor. Po našoj pretpostavci, plava riba ulazi u zaliv i onda se kreće dubljim delovima, jureći inćune. Inćuni traže sigurnost plićaka dok ih plava riba soteruje u ćoškove i zatvorenije uvale gde im ne ostaje puno mesta da pobegnu. Kad nemaju gde, inćuni su sve bliži obali, a za njim prilazi i veća riba. Zato biramo plažu naspram lagune i tu čekamo akciju. Stižemo u samo svitanje i već sve vrvi od inćuna i ostale ribe koja se njima gosti. Tu su i lignje. Nije prošlo puno, a epoksidni džig naše proizvodnje donosi prvu palamidu. Ajde, snimaj. Ubrzo potom i Samir vadi borbenog malog gofa. Puštaš ili? Puštaš dole? Malo puštaš, potom.
Pronašli smo recept za ulov, a on je bio zabaciti varalicu što dalje, sačekati da propadne do dna i onda voditi što brže i agresivnije kroz srednji sloj. U zabačaju smo imali oko 22-23 metra dubine. Evo. Evo je, ovo je mala, izlazi. Evo je. Gof. Mali gof. Neću pit. Opa. Ne. Ajde. Ne tamo. Nakon nekoliko jutarnjih ulova, kao što smo i pretpostavili, riba odlazi dalje od obale i počinje zatišje. Odmaramo nekoliko sati i lagano iz dosade krećemo da bacamo opet, isprobavajući tehnike za dalje izbačaj. Bliži se podne i ne očekujemo puno. Uzimam 3D smelt u redhead dekoru i krećem da vodim varalicu brzo da ide pod samom površinom i da povremeno zapara površinu vode. Posle nekoliko zabačaja usledio je jak udarac i osjećam snažnu ribu na drugom kraju strune. Tanku strunu! Ekstra. Ovo ne, na kamenje. Nije velika, jebe, ali se bori. Kako je luda riba, brate, vidi ti to. Velika je, ne zvije. Pa mislim, nije, da. Dobro, nije mali. Nije mali luk. Pazi, otpućite se na vrhu ste. Čekaj da vidimo, izbliza. Sa ovim lucem oko kilograma otvaramo podnevnu seriju ulova. Yeah! Samir hvata palamidu nešto preko 2 kilograma, a ja još jednog manjeg luca. A onda je udarilo nešto što nismo očekivali. Je bliže dobio. Gledaj, ide. U dubinu. A, vidiš jebac. Čekaj, je li tu duboko ili ti blizu riba? Ne razumem. Pa duboko je, gledaj kako, gledaj koji ugao. Da, pa to mi nije jasno. Pa jako je duboko otišlo, gledam. Ludilo. U jebote. Jebote. Ekstra. Pa ekstra ako ne izgubim ribu. Polako, neće izgubiti, brate. Brate, tezgu i da prodaš varalice bugarima ovde. Jebote, šta je ovo? Ne znam koliko strune imam, čoveče. Polako. Znači, samo uzima strunu, ja ne mogu ništa da uredim. Polako, brate, sad će se umreti. Ej, evi ga.
To su neke nove varalice što pravim. Strašno. Daleko se zabacuju, a rade nenormalno dobro. Ili je pravi. Aha. Ali samo dve smo poneli, ako izgubim. Aj, će, pa ti ne misli u to. Pa, pazi. Ovo ne mogu da zaustavim, pa. Samo ne, nego brzo, polako. Polako samo, bez... Jel... Umara se sada, sada već skoro gotova borba. Ti zladem po grip, ali nešto, a? Meni grip u džepu. Možda me redov bolje. Ajde, idi po me redov. Gde si stavio me redov, jebo? A gde je? Gde stavim redove? Evo ga, majko ti. Bravo, majstore. Jebote! Koliko to ima, bok? Mnogo varalica. A to metalno li je to? To je epoksi i metal. Epoksi, ali... Goff nešto jači od 3 kg koji je perfektno zaokružio prepodne. Da li je moglo biti bolje? Ulovi su se nastavili popodne i narednih dana, i za kraj uživajte u ovoj montaži sa naše grčke oktobarske avanture. Hvala vam na pažnji i ako vam se svidio klip, kliknite na subscribe. Do sledećeg videa. Pozdrav! Ej.
skroz daleko, sedi ovdje, ovdje. Jedi tamo. Preko. Vidiš tu piči, brate. Ne vidiš odatle, bre. Sedi ovdje. Ovamo. Tako, da, da, da. Dimitri? Da. E pa ono što obeli da ne vidiš? Evo tačno onako pravo gledaj. E, ovako. Ne vidim mamicu. Pa ne sad, sad je stalo. Malo pre. Taman kad ti se pomerio. Mislim da znam otprilike gde je. Gde misliš da jeste, odnosno. Evo. Nisam gledao, gledao sam u semiće. Jebi ga, sedi ovdje, gledaj i jedi. Ajde, aha, aha.